U minimum 3 situacije možeš da koristiš ma važi. Prva situacija jeste kada nešto ne veruješ. Na primjer, kažu ti Jessica je naučila srpski za 2 nedelje. Ti na to možeš da kažeš ma važi. A realno je nemoguće za 2 nedelje. Druga situacija jeste kada nešto nećeš, kada odbijaš. Na primjer, ja ti kažem uči ćirilicu, a ti kažeš ma važi. To znači da nećeš. I treća situacija jeste kada se slažeš sa nekim. Tada možeš da kažeš važi. Na primjer, dogovaraš se sa prijateljima da ideš